Borivoje Vujić, hemijski tehničar u penziju, trošio je više od 5000 delova i dve decenije života da bi napravio svet oko nas. To je jedna od najvećih maketa na Balkanu. Maketa sadrži objekte koji se nalaze u Beogradu i nekim drugim gradovima Evrope. Pored ljudi i zgrada, različitih oblika i veličina, maketa ima i vozove koji se kreću propisanom brzinom, metro, tramvaje, vetrenjače. Tu su i zabavni park, sportski tereni, zoološki vrt, drveće, jezero, voćnjak, rudnik, rafinerija, robne kuće, a na prozorima kuće i mreža protiv komaraca. I mnogo toga još što decu oduševljava, a starije fascinira. Moj cilj je da deci gradova, pošto sam ja iz Beograda, ova maketa je bila postavljena na dosta mesta u Beogradu, a sad mi je cilj da obradujem ovo decu u unutrašnjosti. Evo, nalazim se u vašem gradu, da deci prikažemo nešto lepo, kreativno, nešto što mogu i oni sami da naprave, samo naravno ako budu malo odvojili vremena, ako se budu malo odvojili od svih svojih mobilnih telefona, iPhona i tih aparata, znači nešto lepo, razvijajući maštu, da se nešto lepo napravi. Maketa je najveća na Balkanu, turistička atrakcija, ima 44 metra kvadratna, 5000 eksponata, a sve ovde umanjeno 87 puta nego u prirodi. Na maketi su obrađene nastavne teme koje deca uče u predškolskom i u školskom uzrastu i svet oko nas poznaje prirode i tehničke kulture. Maketu prati izložba oko 2000 automobila, ali i Barbie lutaka kojih trenutno ima oko 1400. Kako su ovi mali automobili namenjeni više dečacima i kako maketa ide po gradovima u Srbiji, želeo sam nečim da obradujem i devojčice i od 2012. po oglasu u novinama otkupljujem Barbie lutke po celoj Srbiji. I verujte mi, za ove 4 godine ja sam uspio da iskupim 1400 komada koji ovde možete da primetite. Među ovim Barbie lutkama nalazi se i neke lepe, interesantne stvari za dečake. Znači, imate tu neke aktualne fudbalere, Michael Jordan, Michael Jackson. Imate repliku prve Barbie lutke koja je proizvedena 1959. godine i stvarno ima lepa je, impozantna kolekcija. U Knez Lazar školu maketa je stigla zahvaljujući saradnji sa udruženjem Cevita. Direktor ove organizacije, Enes Ljajić, zahvalio se direktorki škole Slavici Sunajko. Mi već par godina sarađujemo i sa dnevnim boravkom u Lazarevcu i sa osnovnom školom Knez Lazar sa direktorkom Slavicom Sunajkom. Došli smo na jednu ideju zajedno sa gospodinom Borivojem i došli smo na ideju da u jednu divnu maketu koja je najveća na Balkanu, koja odiše jednim trudom, radom, strpljenjem, kreativnošću, da prezentujemo našim građanima u Lazarevcu, a prvenstveno našoj deci. Tako da smo mi došli na ideju da odradimo zajedno jednu prezentaciju ovde sa ovoj našoj deci iz dnevnog boravka, gde bismo sve to prezentovali, da će gospodin Borivoje ispričati svoje iskustvo. U Lazarevcu je izložba otvorena do 17. decembra, a autor je pozvao sve zainteresovane da je posete kako najmlađe, tako i roditelje sa decom. Cilj je, kako kaže, da se porodica okupi oko lepih stvari.